vodeći srpski techno DJ, koji za sebe ima karijeru dugu više od dve decenije, a svoju veliku ljubav prema ovom muzičkom pravcu aktivno i strastveno prenosi na fanove širom sveta. Do sada je sarađivao sa najvećim svetskim DJ magovima, poput Carl Coxa, Richie Hotina, Marka Carole i Billy Nastya. Uvek mi je bitno da napravim dobru žurku i da te ljudi koji su me zvali da me zovu opet, to mi je uvek na prvom mestu. I uvek mi je to bila kao neka motivacija da... Uvek sam tako merio kao da li si imao dobar set. Kao ako odradiš dobar set, em pored publike koja će biti zadovoljna, bit će zadovoljna taj gazda ili promoter koga god bude to radio. I to mi je uvek na prvom mestu i zato svaki set pokušam da pripremim, da znam otprilike šta hoću da radim. Nijedan put nije lak i nijedan nastup nije lak. Generalno, meni nisu laki nastupi koji traju više od sati, na primjer, 6-7 sati u klubovima gde nisu dobri tehnički uslovi za rad. To recimo nešto što izbegavam i ne volim i to mi dosta smeta. Inače, recimo, kad je sve upeglano i kad je dobro, mogu da radim i 10 sati, ali recimo to nije baš uvek i nisu baš svi klubovi dobro obezbeđeni s te strane. Marko Nastić je kao dečak sa 16 godina postao rezident u legendarnom beogradskom klubu Industrija i uz veliki trud, rad i upornost uspeo je vrlo brzo da postane deo svetske techno DJ scene. A šta je to što se promenilo na techno sceni danas u poređenju sa vremenom kada je on počinjao? Ima mnogo više DJ-a, to je ono što može se primeti. Pa ne znam, bolja je scena, ona ima više opcija, veći izbor baš u svemu, od muzike do opreme. Recimo tada kad smo mi bili mlađi, mnogo se teško dolazilo do opreme i bila je dosta skupa, a sad je dosta to jeftinije i lakše se dolazi do toga i mislim da na samim tim možeš i lakše praviš muziku ako hoćeš. Tako da ta količina DJ-a je napravila kao neku malu vrstu kao ne gužve, ali kao jednostavno moraš više da radiš, još više nego što si pre radio da bi dobio efekat. I šta još da kažem, mada ja dalje to volim da radim, tako da mi ne smeta to sve, za svakog ima po nešto. Odrastao je, pa i dalje radi na gramofonima i tehnici miksovanja, uprkos novom vremenu savremenih gadžeta. Kao u svakom poslu, svako pokušava prodati nešto svoje, tako da ima ljudi koji će prodaju sebe na gramofonima, ima ljudi da moće prodaju sebe na kompjuteru, to je sve okej. Sve ako naprave dobar show i znaju što rade, meni je to sasvim okej. Jeste, postoji velika razlika kao nas old school DJ-a i new school DJ-a, kako on miksuje, ne znam, tehniku i to. Mada mislim, to više nije bitno, to ljudi toliko ne praktikuju da gledaju. Nema tog interesovanja ko pre, mislim da je sama scena se iskomercializovala i više čitaju šta pišu u novinama ili šta, ne idu da gledaju DJ da će da uradi nešto specijalno. Što se tiče regionalnog okruženja, najviše voli da nastupa pred makedonskom publikom. Oni su baš veseli, mislim na Balkanu volim svud da puštam, ali recimo na Makedoniji osjećam neki vibe, ima neko totalno rasterećenje. Ne dešava se, recimo, to gledam sa gomilu nekih strana, na primjer, kada puštam da muziku i ako neko dođe mi da mi govori što trebam da radim, ja već vidim da nisu opušteni, da nešto nije u redu. U svetu volim Južnu Ameriku. Južna Amerika mi je okej, tamo mi dosta vole, tako da onako isto ima taj neki easy going vibe. A verni fanovi moći će da za najluđu noć uživaju u njegovom, kao i u nastupu brojnih svetskih i domaćih DJ-eva u okviru Central Dance Eventa 31. decembra u Hangar Luci u Beogradu.